Здрасте. Что радость, так кажется? Ты меня куча. Здравствуйте. Мислим се си начни врати у кути. Превернули смо све што може се преврнути. Мали је једноставно испарио. Катакомбе, лавиринти. Мали Београд је препун ходника, подрума, домаца. Ко је ово? Па мали Рајко. Опет се дешава. Тај блок не постоји. Никад не је изграден. Где мога га нађем? Па не нађеш ти малог Рајка. Мали Рајко нађе тебе. Ja ću vratiti Raskin, ti ne možeš da me sprečiš. Svi koji su nestali, jedno i tamo. Gde tamo? Blok 27.